Danas sam se probudio i palo mi na pamet. E, mogu bi probat biti nešto upakljena, bratu, onak kupit mu nešto za Božić, bar jednom. Osjećao sam se kao, znaš ona scena iz Grinča, kad mu srce onak naraste. E, to sam ja. Uglavnom, skupio sam nešto para i ošao sam do grada. Pazi tranziciju. Okej, so ima dva dućana ovdje u blizini, sa oboje prodaju poprilično puno tih TV-a, tako da. Okej, prvi dućan, ništa, ajmo dalje. Bilo je nekih ponuda, ali nijedna mi nije bila toliko napeta, zato jer televizori su bili poprilično mali, ja bih rekao čak. I nija nije imao Netflix ugrađen, a meni je Netflix jako bitan da ima ugrađen, tako da. A ja pogledat sad u drugi, uglavnom u drugi neću moći unijeti kameru jer su me stari već jedno tri puta izbacili zbog kamere. Imamo ovo od izbora, ovo je premalo. Ne, ja hoću ovu, najveću. 3000 kuna, imamo šta dobijemo, 4K Smart. Smart TV 4K, ma di ćeš bolje. Buras glava cijeli se vidimo ovo. Htio bi uzeti ovu televiziju. Da. Ok, znači ovo je zadnji model. Update, znači kutija je toliko velika da praktički ne mogu je odnijeti do auta, nego moram auto donijeti bliže i otići po kolice, staviti kolice. Evo nas na kameri, opet nemamo više mobitel. Sad treba ovo staviti u auto. Iskreno nemam pojma gdje će to stati, sad ću se mučiti s tim. Au, ljudi, ovo neće dobro ispustiti. Morat ću spustiti sjedala. Već vidim kako će ovo biti. Ok, znači sad ne mogu zatvoriti. Ok, pošto se moram vratiti prije nego što moji brat i mama dođu. Pa se vidimo, čao. Ok, sam se nadam da kamera neće past. Uglavnom, brzinski, samo da kažem, najveći razlog zašto radim ovo je zato jer znam da u naslovu piše da je ovo poklon za Leona, ali morao sam staviti neki kraći naslov, ovo je poklon za i mamu i tatu i Leona, znači cijelu obitelj, zato jer osjećam se kak, pogotovo kak ja starim, da sve manje i manje se družimo skupa i pogotovo sad kak je bilo ljeto, nije mi bilo doma, znači niti tjedan dana. Kroz cijelo ljeto, stalno putujem, stalno radim, stalno idem negdje, stalno sam na putu, stalno sam negdje uglavnom i nikad me nema doma. I kad smo doma najčešće ili ja i brat igramo Playku, to jest Playku 4 ili gledamo film svi skupa ili tako nešto. A do sad smo uvijek imali tu televiziju koja nije bila nešto prevelika i uvijek je to bilo onak malo mučenje. Sad s ovim koja imam, sad kad ću imati Netflix i sve, bit će puno jednostavnije i mislim da ćemo puno vremena više moći provesti zajedno ko obitelj i to mi je jako važno i kao drugi razlog zašto, why the fuck not, onak, televizija od 150 cm, znači to je visoko ko jedan bruc. Meanwhile. Znači, znaš kako za mjesec dana dolazi Božić? Da. E, ja sam kupio nešto ranije, za tebe, mamu i Leona. A stvarno? U auto mi je treba donest, ja ne mogu sam. Va, kaj je to? A trebaš mi pomoć jer jedva sam je u auto stavio. Smart TV. Ne mogu vjerovati. Da budemo skupa, čekaj. Gleda, kaj to je, kaj misliš? A? Kaj to je? Je televizija. Je. Je li veća od tvoje? A ti iz prsti gledaj, tu su. Dosta velika. Ja mislim da je i prevelika. Kaj prevelika? Ne, bo ti je stav, kao ste vam udjeli. A ću na tebi kupi tako jednu? Kaj će mi? Sad sam ošao po Leona u školu, u bus mu je stigao, tako da sad ga vozim doma da vidimo. Jel snimaš? Možda. Jote. Znaš da ja ne volim čekat? Dobro. Za manje od mjesec dana je Božić. Da. E, ja sam kupio nešto. Ne tebi, nego tebi, mami i tati. Dobro. Ali ti ne smijem reći kaj. Morat ćeš ući u kuću i naći to. Negdje skriveno.
Pa, preveliko je da sakrivo. Kaj misliš da je? Ne znam. Ništa ne pada na pamet. Kaj bi mi palo na pamet? Tiho, tiho, nemoj reć. Cinkat me opet oči. Čekaj, da sam to Isuse! Isuse! Aj, stavim pored toga. Mislim sam da onoj kuti. Već od pukija malo. Jedva smo je stavili. Doslovno. Znači, ovo je moja prva televizija koja je bila u mojoj sobi. Znači, 1, 2, 4 ove stavljene. Možda i više. Reši bebu, malo reši! Reši joj malo bebu! Kad hoćeš recimo YouTube, sam klikneš ovo YouTube, te ubaci baš na YouTube kod da na mobitel upaviš. I onda te, ja se nisam logirao, pa nemam mobil, ako viš. Kak nisi logiran, sad imaš, kak ti se čini? Pa super je baš. Jesi sretan? Da. Ili imaš najboljeg brata na svijetu? Ne. Kaj miš, kaj će mama reći? Tata je rekao da se mami neće svidjeti. Jel se tati svidjela? Da. A možda zato jer možda će biti prevelika. Jesi sretan zbog toga? Da. Sve možemo igrati, možemo gledati filmove skupa i da. Sve te stvari. Bok mama! Veseli dječak. Šta sad opet radite? Bok mama! Šta se sudite, šta vam je? Bok mama! Ajmo reći da je Božić malo uranio. Kupio jedan poklon. Nisam mogao čekati. Kome, kupio... sebi si kupio poklon? Ne, mislim djelomično. Ali, ne, kupio sam poklon tebi, Leonu i tati zajedničko. A i Filipu. Moraš ga naći u kući negdje. Ali užasno je velik, tak da nećeš... Ti znaš kada. Nema pojma. A zna. Ajde. Skoro nas je... Ajde, odi u kuću, moraš ga naći. Pa da ste pospremili kuću, lakše bi možda i našla. Ajde. A niste normalni, niste normalni, nije za mene poklon. Kak nije, to je na filmove gledamo skupa. Gle, znači imaš YouTube, imaš Netflix, znači možemo gledati filmove bez laptopa, sam pišeš film i gledaš. Gle, klikneš taj gumb, malo je prevelika. Jesam rekao. Sad moraš 2000 kuna da... Kak ti se sviđa? Pa ogromna je ona, mislim. Aj probaj sjest tu. I vidiš kako se sad dobro vidi. Gle ovo. Pa dobro, istina. Pa da je malu mrvicu veće ne bi stalo na taj... A dobro, ako ste vi sretni, onda sam... A kaj fali? A pa ništa ne fali. Čekaj. Thank you.